On je njegov, ovaj isti galamir. Pa karta mogla da se... Ovaj galamir, ali što? Koji je njegov? Kasica. Na. Na, na, vidio sam. Meni trojica. Samo ona Janković, jedan, jedan je Joka, jedan je Kovalja. Istina. Ne boj se, ne boj se. Baš sam pomislio, rekao je 5-0 za nas. Kija jebam, sve će da me prenese vam zaraz. Najedje, pizda. Najedje. I kad snimaš to, gaš telefon, ja slušam na CD posljed tvoje muzike. Možda ti sve... Možda mi ja? Nema veze. Zezam ti sve. Zezam ti, pa to zre zezam, ne pađem pored. Ni PDV. Ej, bolje potiče. Vai, maestri! Kare, reaguj, kare! Samo čuješ gde se golami tu. Pa posle na kameri čujemo sve i svašta. Pa da. Ne, ne, mi smo fini. Rukom, evo ti ga rukom. Ule, trojica, pa da li sve biti? Šta si? Kako? Dva puta 30. Raširi, točke, raširi, tole. Raširi.
Au, ali nosi suncobran, jeba. Ja sam mislio, otišao, nema ga pola sata prave, sad će donesi onaj veliki tamo, četvrtasti, on. Pa što nisi donao onaj odande? Ajmo, priđi mu neko. Pa ima jedan skuplji. Izađi, Jor, izađi na 10. Evo te lopu. Moja, ajde. Jel imaš donji deo, nastavak? Dobro. Evo. Sam. Beži tole, sino, zvini. Da, sad čekaj da se završi poluvremen, možemo sad. Iako je bio ljubozan, pa da ga raširiš. Dobro, kreni se tu. Da, bravo, ajmo. Ogi, leđa, sine. Ore, vidi me. Dobro. Tole, raširi tole. Tam drugu žicu da beži ti. Beži, Ivanoviću, beži, Ivanoviću. Bravo, Strajo. To ćemo namestiti na pol vremena. Daj mu, Ivanović. Dobro. Otvori se. Dobre to je. Daj mi jednu maramicu. Traži je. Jednu papirnu maramicu. Daj, Izađi! Stao si!
Bravo, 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 Sine, staviš ga sad u utakmište. Šta je već? Ne može, a? Je propada unutra. Sine, skupi ga. Idi nađi neki WC papir. Koga? Da li ima u slučajnici WC papir, negde nešto nađe. Ako ništa drugo, tu žitu ćemo da iskoristimo, ništa ne bude. Samo ga tako ostavi. Pa moguće, sine. Znaš zašto? Zato što... Ajde. Jesi čuo šta sam ti rekao? Ako nađeš neko parčence stiropora, evo, skini Obradoviću zavoj, taj je dobar. To nam treba je. Bravo, Marko, bravo, ajde. Dobra, pođ! Ovo jebate, kurac, ovo je se opeče kao lokomotiva, na tu poziciju. Zimu se gleda. Dobro da mi njega je Beri tole, beri tole, ti! Tako je! Ajmo, je stvarno jedno, ajmo, pošte! Znači je to! Veća! Kopar! O, daj pre, evo ga vidimo! Evo, ovaj moj mi čeka. Dobro, dobro je da je još samo ta prošla, bio bi car. Pa još šta, još šta. Pa dobro. Sto ti pušta da ga prođe još šta. Ovdje je kolektivna igra. Ne si na kraju izgubio, ništa nis dobio sa svojom vatim. Lepo je prošlo, trebao je da dobro. Da se sve uradi, odigra igrač i završi to da igrač. Je plus dobro. Pa da će da da. Ivanović, beži ovamo, Ivanović. Priđi tu, priđi igru! Dobro, Ivanović, dobro! Traži je! Daj, odigraj!
Viđi! Beži na to, beži. Beži, nemoj, nemoj. Ajmo, stajo. Ajmo, stajo. Evo ti, nemoj, odmah, beži, nemoj. Samo tu šip. Evo ti Nemanja odmah. Stavi, stavi ovdje ispod kiše obele. Ne znam da dođe kiša. Ne možemo isko. Bravo, bravo, bravo. Šuli. Da, ja.
kovač je znao mu loptu, samo ideal. Da pita golman gdje si. I gdje je problem? On bega od gola. Ide na prvom Igrajte malo do noge, nemojte samo tamburati. Tole, hvoci sine na liniju, tole, vidi svoj. Veš kako mi se tega od tebe. Ovaj raširi ruk i hvata lopnu trči. Udari za bokeš ga, kolena tu. To mati, veš kako to je tega.
Sire, povuci, imaš loptu sad. Evo ja, rupa! Uvijek koliko je prostora. Ne stiš? Ule, vidi ovo, sad tamo dobi loptu. Ovo, da, mora širi. Još 5 minut, ako igraju 30. Ha? Ja mislim da je danas dva puta po 30, a da je sutra 35. Pa zašto su samo završne, ne finalne, za peto, treće i prvo mesto. Pomeri ga glopte, jebo, Tom, viš kako ti se sviđa. Pola sad. Priđi! Priđi neko sad samo da ide kome da ti. Vreme, sine, još dva minuta je. Dajmo je da neka da je zašto, dajmo se moći. Evo ga, ajmo. Ajmo. Dobro je, dobro je, bravo. Sve je bilo fudbalski, dobro je. Evo, stigo si. Jedan potez, ono šest. Ja, slušaj, da se Goma nije dobro postavio, da je to sve, znaš, lepo je šutirao, sve uradio fudbalski. A mogu i da odiga povratno. Ajmo, još dva minuta. Sve fudbalski. Ne, kažem ti za ovog malog netu. Jednom lepo krenuo i odmah. Ja, ono, pet komada. Ovo, kad bi Todi igrao ove mali, ovo, kad bi Todi igrao ove mali. Daj, ajmo još dva minuta, sine. Beži, beži. Ajmo, beži, beži, otvori se. Nije da ni sad bio to.
Ovo da pusti prednost. Sada treba pusti prednost. Ali je uvijek. Nego ne igram. Ovdje je nula kako stavim što je. I to je veliko. Ajmo što. Udija bre, opcaj bre. Ne diži ti, Gošo, ti, Gošo, brani, a sudija neka diži. Ja rekao neće da diži. Ja ne znam da je to dvojka u opcije. Znači igraju po 35 igra. Polako, sad. Kod sudije ti staješ. Hodo, trono, to nema vremena.